16. septembar. I slovo postade telo. Evanđelje po Jovanu, glava 1, 14. stih. Evo jednog novog početka, blagoslovenog i spasonosnog za nas. To je početak spasenja našega. Adam beše u telu kada pade pod vlast greha i smrti, a sada se Stvoritelj Adamov javlja u telu da izbavi i Adama i potomstvo Adamovo od vlasti greha i smrti. Sin Božji, slovo, mudrost, svetlost i život, siđe među ljude u čovečijem telu i sa čovečijom dušom. Vaploti se, ne deleći se od svog božanstva, siđe ne odvajajući se od svoga Oca, zadržavajući sve ono što je od večnosti i u večnosti imao i bio. On samo primi nešto novo, naime čovečiju prirodu. Njegova večna svojstva vaploćenjem nisu se smanjila, niti se njegov odnos prema Ocu i Duhu promenio. Gle, Otac i na Jordanu i na Tavoru svedoči: ovo je sin moj vozljubljeni. Ne kaže ovo je bio moj sin, nego ovo jeste sin moj. A Duh je sveti bio sa njim pri začeću njegovom telesnom i u sve dane do kraja službe njegove na zemlji. Božanska i čovečanska priroda o njemu behu ujedinjene, ali ne i smešane. Kako? O tome ne pitaj ti koji ne umeš da objasniš sebi ni samoga sebe i ne znaš reći kako su duša i telo u tebi ujedinjeni. Znaj samo da je Bog došao zemlji u pohode i doneo ljudima neiskazano bogate darove, darove carske, netruležne, neprolazne, neocenjive, nezamenjive. Znaj to i neka ti srce igra od radosti i trudi se da opereš ruke, da očistiš sva čula, da omiješ dušu, da ubeliš srce, da upraviš te da prihvatiš carske darove, jer nečistome oni se ne daju. O Gospode Isuse Hriste, pomozi nam očistiti se i oprati krvlju Tvojom i Duhom Tvojim, da bi se udostojili Tvojih carskih darova. Tebi slava i hvala vavek. Amin.